Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Evo, ovo mi je jedinstvena šansa i prilika da ja Stefana zabijem za prank. Otišao ovaj da mi napravi da jedem, a ja sam naučila da ga prankam. Tako što ću napuniti ovu flašu vode, koju ću ovdje isperem, vi ćete samo da vidite. Znači, napunit ću flašu vode, flašu vodom i na ovu stolicu ću posuditi sve, znači da sve ne namoču. I onda ću staviti kameru tamo gore na odmah, kako bi vi svi to vidjeli. A ovdje ću da upalim kameru, to ću vam pokažiti. Na kompjuteru. On će tu sad sesti i kad bude seo, bit će mu baš veselo. E, tako da, sada idemo da napunimo flašu. To idemo sad da vidimo dalje. Evo, napunili smo flašu. Sada će ovo staviti. Idem da stavim kameru. Idem da stavim kameru tamo gore na odmar. Kako bi se bolje vidjela. Eto, vidjet ćete nastavak. Znači, ovo je za sada sve mokro. Ovo je što je isto sve. A malo curi dole, ja ne. Nema, to je zbog kući. Kući ostaje portfelj. Šta ćeš sad? A? Majmun je mokar cijelo vam ima sve mok. Šta ćeš sad? Ubriši ga majmun. Sad to briši. Nemoj. Briši to. Sad zvat mamu. Hajde. Ja ću zvati. Može je zove? Jel ću brisat? Da. Jel ću brisat ili da je zove? Brisat ću. Fuj. Sad možda ćemo pogreškiti. Mada se obrišamo od tebe. Ne, možemo. Izvoli.
i briši šta hoćeš. Stefane. I nove fove da mi nađeš i neku malo više. I ovo ću da ti vratim samo da znate i ajde briši tamo. Sad ja snijem kako ti brišaš. E, ovo me nije kraj, sam da znate. Ajde. Ovo me je kraj, sam briši. Alo, majmune. Eto ti peškiri, briši to. Briši, majmune. Idem po mamu. Nemoj. Briši, Anto. Si vidjelaš koliko si vode nasula ovdje? Pa si ti retardirana? Pa nisam nasula vode, ti si se upišao. Nas, nisam nasula dupe, moje video ovo sve mokro, ja nisam ni gledao. E, sad ću ovo ja da idem, a ti ćeš jesti tu vodu što sprosu. Sljedeći put gledaj. Briši. Sljedeći put gledaj gdje sljedeš. Ajde, papa. Sljedeći put gledaj. Pa ajde, polako. Ćao. Briši. Osveta je slatka. Je slatka? Slatka. Slatka? Slatka? Je tek će da bude slatka.